Sam, nisam, devojka tvoga druga, nisam, nisam, ma to je neka druga, nisam, nisam, ničija devojka. Evo nas, atmosfera se odmah pojačala, čije smo čuli, Leo, odmah je bilo ovako. Svi bismo na žurku, znamo ljudi, mi bismo. Ali ovi ortači, ove batice, brate, na chill auto, to mi je ludilo. Bez majice i to. Ne, najjače mi je kako ko džuska na tekno. Jeste, to je stvar. Imaš četiri profila, ono. Imamo četiri momenta. E, gledaj sad. E, izvolite. Imaš, treba malo da se raširi to, brate, jer imam ovdje, to malo. Koreografija. Ono, dvojka. E, to gledaj sad. Znači, imamo flow jedan koji se zove Beba. To je ovaj rad. Znaš, ono... Ima sva. Znaš, Beba. Onda, brate, ste vidjeli onog Baju, brate? Onaj malo pre što bere grožđe, znaš. Jeste. Ali prsti, daj malo ne. Znaš, ovaj rad, znači prsti. Onda, brate, imaš skijanje, brate. Znaš, to je ovaj rad, brate. To mi je možda i omiljeno. To su početnici, realno ovo su početnici na žurci. Jeste, su posle tu naprediš malo sa kukovima i to. I imaš step touch. Znaš ko je step touch? Ne znam. Onaj rad, brate. Mogu ja da dodam peti? Znaš koji je peti, izvini, samo da ga dodam. To ti je barski. Znaš kako baran igra, vazda. Oni kupi. Ujebot. Oni kupi. Imaš raznih opcija, stvarno. A primećuješ ti to kad puštaš, taj neki moment? Mislim, tvoja muzika diže ljude, atmosfera i cijela priča. Jeste, dešava mi se nekad da vidim nekog. Mislim, znaš šta, sve to je energija, razumeš? Ali mi se nekad, par puta mi se desilo da bukvalno ono se sakrim iza stage i umrem od smeka. Razumeš na koji način neko igra pojedinac neki. Da. A zato su dobre te žurke, da što se veli izbačiš to iz sebe. Da, da, da. Budeš to što jesi, opustiš. Sad sam se setio vruća kugla, brate. Ja, ima i toga, ima i toga. To je trend bacanje. Sve bolje od boljeg, stvarno. Ali da, ja generalno, tačno vidiš realnu razliku kad neko te kreće. Neko ko stvarno te kreće, mu ga daje, ako sve od sebe daje tu on the dance floor. Da ga prihvate u ekipu. Da ga puste na avto. Znaš? Da kažu, a, ovo je bio vidosan. On može. Ovaj brat, kako mu je dobra energija, a? Kako ti igraš? Igraš ti na Jurkava, jesi energičan. Ja sam u Crnogorsku. Oj, ha, brat moj. Reci, brat. Hoćemo li ti i ja? Neći, bravo. Karate kid, brat. Da, da, Mr. Miyagi. Mr. Miyagi Crnogorac, brat, u Crni. Te, brat, nisi vidio mene sa trakom, brat. A ne, ti si 100% sa nekim alkoholom i ovako obleviš. Samo malo ramena, jel? Ne, bili smo na... Ja isto izbačam iz sebe dosta. Otišli smo na onu jednu žurku u onoj zgradi. Napušteno. Jes, kad smo bili s onima, jesmo u Beču, na ovo stajki. Da, bio je Safir. Gdje je Safir bio, jel? Ekipa, ono, tu malo. Tu je on kabaran bio. Kupio. Umlineš. Sjevra, šta ćeš? Ono, ispada iz džepova, a ja idem kupim, brad. Dobro, to je bilo to što se žurkica tiče. Bilo to što se švabe tiče, hvala što si. Hvala ti što si bio. Ne, evo idemo švaba, šta bi mogli sad u švabe? Ti imaš nešto što preferiraš od ovog gospodine ili mogu da je nasumično ovaj... Čekaj malo, kako je... Malo da si se pričao, kažeš. Da pitam, kako si stekla interesovanje baš za tehno muziku? Kako je bilo? Znaš šta, ja sam, kad sam počinjala puštati muziku, puštala sam trance. I to malo ljudi zna, baš onaj psaj trance i nikoga trance. Koje godine je počelo to? 2005. Ja sam bila stara trancerka, znači otprilike oko 99. 2000. sam počela da izlazim na trance. I onda sam to isključivo slušala 7 godina. I što biste rekao, bila sam... Samo da upanem, misliš da, pošto sam i ja tako počela sa trancerom, misliš da je trance baš dobra podloga uopšte za slušanje muzike, posle tehna i svega? Pa mislim, svaka muzika može bude dobra podloga. Ja da sam i prvo slušala tehno pa sam prešla na trance, opet bi nešto tu naučila i izvukla iz te druge muzike. Tako da mislim da mi je trance značio. Imam dosta nekih traka koje sam pravila koje imaju neke trancerske momente kao ispod, to mi je ostalo kao iz rane mladosti.
Uglavnom, onda sam, kad sam otišla u Italiju da studiram, totalno sam se prebacila na tehno. Tamo smo organizovali neke žurke. U stvari, moji drugari su organizovali u nekoj staroj, napuštenoj fabrici metala, znači ludilo, ono, bukvalno. Žurke koje su trajale ponekad i po par dana. I tamo sam čula tehno i to je bilo to. Znači, Italija je jako poznata još od početka, u stvari kraja 80-ih, početka 90-ih po tehno muzici. Italo, da, disco. A znaš nju? Kako ne znam, ja sam išao kod nje na nastupe. Ja nju obožavam Debora Deluca, ne u Beču. Ona vazda kad je došla u Beč, ja sam u prvom redu bio i sam ovako. Kod koga, brate, si bio? Debora Deluca. Znam, bre, i Boru i Luku, bre. Dobro, čekaj, ko ti je bio tu, ono, od omiljenih, mislim, u trensu, ono, šta? Pa, joj, ja sam slušala onaj kao Goa Trance Full On, znači, to su ti, ali to sada uopšte nije kao što je bilo. Total Eclipse, meni je tu na prvom mestu, da se ne lažemo. Ne znam za njih, ne sučem se. Transparent Mind, brate, i ono... Ja sam slušala, recimo, Electric Universe, pa Asterix, ali to je bilo druga... Ja sam sad, Raja Ram, znaš ti kako on muziku radio, sad je otišao baš u komercijalu, slušala sam ga ja i pre par godina, pa sam se zgranula, rekao baš sve hitovi, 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 hitovi. I mene zovu Rađa. Ali zbog drugih. Mene zovu Rađa. Ne, ali čekaj, sad te ljude koje spomenješ, oni su tu nešto više 2003. kao psihodelija, znači to nije ni bilo već trensa, možda mali elementi, jer je psihodelija prevladala tu. Pa psaj trens, da, da. Mislim, isto je deo trensa, samo se zove psychedelic trens. Da, da. A imaš i goa trens, to su recimo astral projection i tako. Meni je to malo previše puno zvukova. Previše mi, kad ode u onu kiselinu, ludu. Nekako mi je sve isto. Pritom sam možda pomeš da radiš produkciju, ono, nešto si radila, ono, neke trakice, to. Jes, radim ja produkciju od... Si davala nešto skorije? Pa skorije ne, u vreme pandemije ne, pošto, mislim, nema potrebe izdavati, kad niko neće to sad, šta ću s tim, razumeš. Izdala sam pre i imam još jedno tri trakice koje su mi spremne za izdavanje, ali to kad se sve vrati. Mislim, pošto sad šta god da se izda, to je nekako... Otišlo. Ili dalje realno radiš sama ili opet? Trenutno ne radim produkciju uopšte, pošto ne stižem i sad uz dete i u školu i sve, baš ne stižem, ali nadam se da sad kad ovo sve krene da ću uspeti da se opet malo posvetim tome. Produkcija zahteva stvarno puno, puno, puno vremena. To je meni sad malo problem. Možda kada mi dete krene u vrtić. Pa da. Šta misliš o pesmi Loops and Things od Jensa, na primjer? Od koga? Jens, Loops and Things. Znaš, možda... To je 90-ih ono bio. Od 90-ih, to je si pratila, to Schoenberg, Marmion, ono... Ne. Humate, Love Stimulation, Age of Love, Age of Love. Koje je to? Pa to je tehno, ono, baš čist tehno. Mislim, ja sam veliki ljubitelj tih ovdje zgodnosti. Pa nisam, to su 90-te, to baš i nisam pratila. Od 90-te, pa šta je, ili ima nešto posle? Pa ima, kako ne. Da, ja nisam pratio. E, ti vidiš, ti si pratio ranije, ja pratim sad. Ja pratim negde od, tako, 2005. Tehno, ali znam ja i ranije, starije. Aki, Aki Spišis, brate, ste ono, se poznate. Aki, to je trencer, jel? Da, ne znamo se. Čujošio radi sve produkciju. Da, čula sam, znam ja njega, ali mislim da se lično ne znamo. Znaš kako mi ovde kažemo? Svako ima svog Akija. I mi imamo našeg, to je real. To je naš Aki. A koja bi imena možda sad izvela? E, oma, prilazimo na tebe. Evo, sad sam se ja upala u priču. Koja bi imena možda sad izvojila? Ima razlog, tehni žene sad dosta vladaju što se toga tiče. Da, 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 sad ima baš dosta žena koje su super. Ali nisam, nisam, a nisam otiša, nego samo kažem, ono, ali ne, koja bi imena izvojila, nisam neka žene, nego koga bi izvojila ovako inače? Da su mi sad, okej. Tehno. Pa recimo, otkud znam, ali to mi je sad tako kad me pitaš, trebalo bi da otvorim ono kompjuter da vidim naše trake koje sam... Koga ti generalno voliš? Hiperprodukcija. Koga bi možda voljela da čuješ ovdje ti sad ovako? Znaš ko ti je meni omiljeni DJ zato što je veoma specifičan i radi sve vrste muzike uopšte. On radi i techno, ali radi i jazz, i drum and bass, i sve ubaci u svoj set. Loren Garnier, on je car. A dobro, on je bio. Da, bio je, ali ima već 5-6 godina možda da je bio. Tako da on mi je recimo omiljeni i njega bi mogla slušati dan i noć stalno. Kad god čujem Loren Garnier, uvek se setim... Žikine dinastije, ono Sofia Loren, nekako to Loren Garnier.
A mene živo zanima Švaba Ortak Tag Life režija. Baš mi interesuje zašto si ti... Tag Life. Tag Life. Pa zašto dobili... sam ja Tag Life? Zašto je? Pa ja nijesam Tag Life, nego to ti je taj... Ne, to, dobili smo sponzorstvo, sve to. To. Pa da. Pa to, vrat. Da vidim. Malo smo izgledali. Tag Life, znači poslednji VTR, bukvalno piše Švaba Ortak Tag Life. THUGLIFE. Du kannst deinen ganzen Clan alarmieren, mach dich breit, aber lieber in einem anderen Bezirk. Schulden bei den Falschen, du hast Stahl an der Stirn und vielleicht wird mit deinem Hirn sogar eine Wand tapeziert. Puh, puh, du frisst Kniescheiben im 1-1, Bruder, 4-3-1, Bruder, in meinem Fleisch, Bruder. Praterstern, 10 Euro, Samsung, der Rufton, Xenaba, Bam, Bam, Stammkunden, Jugo, Smertstraße, Westbahnhof, Gypsies in Mokassin, SIM-Kartenwechsel, 11,70 bis Sonntagring, dann Margareten, Kunden nebenab wie Raketen und schicken Gruß vom anderen Planeten. Junkies kommen an, wollen Drogen ohne Geld sehen. Makondo, Leberberg, Todeszone 11-10. Gasometer St. Max 10-30 Wien Mitte. Teste mich, dann siehst du, wie ich jenseits des Beats ficke. Schlachthaus, Kardinal, scharf auf Kapital. Rennbahnweg geht mit der Axt drauf. Asisam, Alt-Erla, Mädling, breche deine Zähne. 23 Schüsse in die Decke deines Schädels. Den Jungs Bescheid, dass es ein Machtwechsel gibt. ORTAK ist wieder back im Spiel. Für jeden meiner Brüder, der auf Parkplätzen geht. 4-3-1, Bruder, ungestreckter Rap, wir ziehen. Und schießen, sagt Bescheid, dass es ein Machtwechsel gibt. ORTAK ist wieder back im Spiel. Für meine Brüder, Schwestern, jede Stadtdecke Wiens. Und alle, die nicht mehr da sind, rest in peace. Don't get fooled by the rocks that I got. I'm still Taki from the block. Used to have a little, now I have a lot. No matter where I go, I know where I came from. Bean, baby! Lass dir gesagt sein, Taki Brett ist kein Mörder. Ich hab ein Dämon in mir, alles was ich weiß, hör mal. Denn mir wachsen mal im Streit Hörner. Und die Sache, über die ich danach Gras wachsen lass, ist dein Körper. Waage bereit, Ware bereit, Bavle bereit. Der Scheiß wird auf der Straße verteilt. Ich habe es leid, gestern im Club für Flasche geteilt. Und morgen so viel Geld bis Hose, sagt sie passen nicht rein, Bruder, ole. Kannst du kurz vorbei kommen, ich sag okay. Und drück wie ein Stein schon in der So, okay. Jeder Schein ein Feind mehr, sie wollen dich tot sehen. Woher noch Kokain? Aber so ist das hier. Bin seit 14 in der Wildnis. 10:30 Wien, der Ticker ist im Blitzlicht. Ein tiefer Schnitt, wenn der Stich dich hier in Wien trifft. Sie machen Orgel, doch wir ficken ihre Iris. Nosferatu Rap, Mikro ist Birbia. Yakuza Tattoos unter Trikot von Serbia. Paki ist ein Sonnenstar, denen sind unnütz. Sterbe lieber lächeln, das zu leben im Unglück. Den Jungs Bescheid, dass es ein Machtwechsel gibt. ORTAK ist wieder back im Spiel. Für jeden meiner Brüder, der auf Parkplätzen fehlt. 4-3-1, Bruder, ungestreckter Rap, wir ziehen. Und schießen, sagt Bescheid, dass es ein Machtwechsel gibt. ORTAK ist wieder back im Spiel. Für meine Brüder, Schwestern, jede Stadtdecke Wiens. Und alle, die nicht mehr da sind, rest in peace. I'm still Jenny from the block. Idemo. He is still Schwaba from the block. Gdje si Schwaba from the block? Tu si. Gdje si ti? Ti iz bloka, evo ja bez veze. Tu malo radim to, znaš. Kao i uvijek. Ajde malo da popričamo o tebi i generalno tvoje karijere i tvojom stvaralaštvu. U kojem smeru se zapravo krećeš sad, pošto nisam sigurna da li imamo spotove ove zadnje o kojima smo malo prije pričali, ali u kojem smeru otišao tvoj zvuk, tvoj tekstovi? Otišlo je u neku futurističnu šemu. Dobro zvuči. Space, autotune. Isprobavao sam svašta nešto. Ja nikad nisam bio ljubitelj toga, to pjevušanje, ovo ono. Ali nekako mi se onda počelo da mi se dopada, razumiješ? To je ona traka na primjer koju sam ja uradio sa vratom ovdje. Ono, daj. On je ono otpjevao i to je mene vozilo onda. Znaš, to je počelo onda da me vozi ta priča. Ja sam inače bio ono boom bap. Znaš, boom bap hip hop, ono mob deep, tamo vam. I tako sam je repovao i takve matrice sam isto koristio, ali on je onda meni nekako, kako da kažem, kao stepenica neka mi je to bila, znaš, da ja isto probam taj zvuk. I eto, to ti je to i sad sam u tim šemama, trepčine. Ovo su novi momenti za mene, nisam znao. Pa jeste da.
Jeste. A što se tiče, ajde, da pričamo malo o Njemačkoj i o sceni tamo, je li, pošto ima dosta glava tamo koje, ono, kako komentarišeš to, kakva je scena sad, kakva je priča. Kakva je scena? Scena je tamo kao i ovdje, ovdje imaš isto 100 glava, to ti isto, samo što je na Njemačkom, znaš, ali tamo gore ti imaš mnogo ljubomore, znaš, među ljudima. E, nisam znala da je takva situacija. Jeste, jeste, tamo gore, ono je zlo, ono je zlo, ono veze s mozgom nema, koliko su ljubomorni ljudi, nacionalistički, ono, ima toga da se selektuju ljudi, ono, po pripadnosti dosta, razumeš, imaš kvartove, blokove, yes, koji su dosta, ono, koji dosta odvajaju ljude. Naš je sada uvek, ono, ljudsko i prijateljski, nešto uvek postoji između naroda. Da. O, tako da bude iznad te preče. Mislim, to je tako, znaš, ti u Nemačkoj, ono, čuješ svaki jezik sem nemačkog. Znaš kao? Da. Tamo skoro više nema Nemaca, kao što u Srbiji neće biti Srba. U Beču imaš 250.000 Srba, ja mislim. 250.000, samo Srba. Pa ne, ovo što se Austrije... Znaš šta je ono? Što se Austrije i Švajcarske tiče, ono, Balkanci generalno, znači najveći kapital... Mislim, zna se ko drži, bre, Evropu i Balkan. E, sam je nešto prošlo kroz ovo, baš sam zmišljala, koji je možda nastup koji ćeš najviše da pamtiš, ovako, koji ti je ostao u sjećanju? Bilo ih je dosta, tako da možda bi izvojiti. Uf, da, to je baš jako teško pitanje. Njemu trema bila onako najveća, gdje si se osjećala? Jao, najveća trema mi je bila kad sam prvi put nastupala na Dance Areni, na Exit festivalu, to je bilo pre nekih već, ne znam, možda 8-9 godina. I sećam se samo kroz maglu, onako radila sam back to back sa Dejanom Milićevićem i Markom Milosavljevićem i popela sam se na binu, a ono bina, znači i dole ljudi ovolitki ovako glave, ovako 10.000 glava, razumeš? I ja ovako noge ne osjećam. Ja sam došla Dejanu, ako sam gugotila, Dejane, molim te, ja noge ne osjećam, samo stavi prvu pesmu, ja ne mogu, razumeš? Oduzela sam se, bukvalno trema, tolika da, znaš, kao u nekoj izmaglici, ono. I onda kad smo krenuli, kad smo se zagrejali posle prve trake, to je već krenulo, ali znaš, kao baš puno ljudi, jednostavno, to mi je bio stvarno i super nastup, jutro je svanulo, onako, baš je bilo, jo, kako je to bilo dobro. Sećam se, neki momci su imali, a to je meni bio prvi veliki nastup, znaš, baš, ono, prvi put. Neka dva momka su držala oko nekog krokodila velikog na naduvavanje, na kojem je pisalo Lea, kao iz srce, i ako je on, rasplakala se, razumiješ. Tako da, udaj se za mene, znaš, i ti transparenti, preslatko. I ovo, tako da bi taj nastup izvojila kao najveću tremu, da, već od toga. Rešiš i festivale naše, da li je to dobra organizacija? Super, da. Pošto godinama razne su pojavili se još neki... Jeste, znaš šta, ajde ovi što su kao izvikani Exit i LaFest, oni su, mislim, izvikani, oni su uigrani, već to sve tamo teče kako treba, ali ima puno malih festivala gde se ljudi, ono, kao upuštaju to, kao želimo da napravimo nešto u svom gradu. Desilo mi se, recimo, sam radila u Boru, na jednom preslatkom festivalu. Oni su radili dnevnu i noćnu žurku, pa je bio organizovan prostor za decu sa bojama, oni su nešto pisali, crtali. Ljudi su se toliko istimali, festival je bio neverovatan, mislim, maleni festivalčić. Tako da ima i tih, znaš, ljudi koji stvarno žele da ožive scenu u Srbiji, u Boru se, recimo, ne dešava nikad ništa, oni su to napravili. To se u Boru zove, izvini, festić. Festić, da. Da, ono, mali festival. Što sad? To ti trebaš znaviš. Nešto mi je zbogiti. Aha, dobro, dobro. Samo ti upanem. Izvini što sam te prekinjala. E, tako da, osim tih velikih festivala, ima i maleckih festivala za koje se i ne zna toliko, a stvarno su super i ljudi, ono, daju sve od sebe i ulažu svoj novac i energiju da bi nešto napravili u tom malom gradiću gde se ne radi ništa. Tako da, u principu, razvija nam se scena, idemo na bolje. Imamo.